Dobro večer. Ja zovem se Argimir. Sve me znaju da ja se zovem Argi. To je kratko. Ja sam došao ovde u 2008. Prvi put kad sam bio topi dot, to je bila slika iz Crvenog brega. I onda ja sam bio zaljubljen u to kundolu. I od 2008 dolazim svaku godinu ovde. No i ja se uczę serbski, izwinite za moje greszkę. Ja više rozumiem nego pričam. Ale ja myślę, że istina jest druga. Ovo je zavičaj da se izrozgovaram sa mojim predsom. I od tada, od kad sam prvi razgovor imao sećanje da se češlja, a setom se umio. Prvi put kad sam došao u Topli Dob, pre 6-7 godina, ostao sam krajolikom i čitavim prilaskom samog Toplu Dobu zadivljen. Naime, najmanje 300 sela sam u svom životu obišao, oko 200 sam noćio, što bi rekao ponoćio. I ovo selo, ne može se reći da postoji najlepše. Mi ne možemo takmičenjem dovesti do toga da je na prvom mjestu, na drugom, ali ovo mjesto je sigurno, ne samo u mojoj duši, u prvih pet sela, u prvih pet. Pozdravam, on mi je učio na početku, da, a onda sam završio fakultet srpskog jezika kod Najdu. Ja dolazim u Topli Dob sa mojim drugarima i oni sve są ovde, ima nas 13 ove godine i może ja im pokażem. Słuchajcie, ekipa polska, chodźcie tutaj. Karol, zapraszam. Na sam. Tak? Halo, halo, ekipa z Polski, chodźcie, pokażcie się. Matys, gdzie jesteś? Zostaw pleskawice. Nie jedy pleskawicu. Rodzi. Pozdraw swima.